Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imamo bundevu, ja imam iz zamrzivača, može i sveža, naravno, koliko imate, i napravit ću jednu predivnu pitu sa bundevom, ali ćemo da napravimo jedan predivan preliv. Pa ostanite sa mnom i pogledajte. Napravit ću prvo preliv, umutit ću 4 jaja, onako penasto, pa ćemo onda da dodamo šećer i ostale sastojke. Ova pita je po meni onako baš sočnija nego obična pita kad radimo samo sa bundevom. Ova je onako stvarno za mene najbolja. Ja sam zato stavila puno bundeve u zamrzivač i imam kad god se zaželim ove predivne pite. E sad ćemo da umutimo ovaj penasto sa šećerom. Ovdje imam 200 g kristal šećera i sad ćemo postepeno da mutimo. Dodat ću pola praška za pecivo, jedan vanilin šećer, 150 ml ulja, 200 ml mlijeka, može i jogurt. Mikser nam više ne treba. Ovdje ću da dodam 5-6 kašika brašna. Isto također može i grizd da se stavi. Sad ćemo da promješamo i da napravimo jednu lepu smesu. Ukoliko treba još brašna, slobodno dodajte još kašiku dve. Evo, dodat ću još jednu punu. Pošto su moje kašike stvarno plitke, male, još jedna puna. I ovdje ću da stavim malo korice od limuna. A može malo i soka od limuna, isto jako daje aromu. I sad to lijepo izmešamo i fil nam je spreman. Pola kilograma tankih kora nam treba i nekih pola kilograma bundeve. Fil nam je gotov. Uzela sam jednu tepsiju, ona je, ja mislim, 40x30, ali nebitno je, znači, uopšte tepsiju koju god imate. Nije bitna dimenzija. I sad su moje kore baš onako tanke. Stavljamo po jednu i stavljamo dve ove velike kašike, možete i sa kutlačom ako vam je lakše. I moram brzo da radim jer su ove kore tako brzo upijaju i budu baš onako, baš previše mekane. A treba da se uvije u rolat. Na prvu stavljamo fil, na drugu. Stavljamo treću koru. Ja bi možda mogla i po 4 da stavljam, jer su stvarno previše, previše tanki. Mogu i po 4. Ako su vam debele, onda 3. Premazujemo treću koru. I sad ide četvrta. Nju ne stavljamo fil, već stavljamo samo bundevu. Onako, neka bude sočna, ne mora baš da se cedi. Biće vam pita sočnije. Onako malo. Ovakav način kad se pravi bundeva, po meni je najlepši. Šećer ima u fil, znači ne stavljamo šećer. Malo sa strane. Zatvorimo i pravimo rolat. Sve to moram brzo jer vidite koliko je to mekano. I u tepsiju. I gledajte da ne potrošite sav fil, da imate malo za premazivanje rolata pre pečenja. Jednu kutlačicu. Znači, ja stavljam po 4 jer vidjeli ste, stvarno su tanke, a vaše kore, ukoliko su debele, onda slobodno samo 3. Treću premazujemo, četvrtu ne. Pravimo jedan rolat i damo 3 rolata u tepsiju. Evo fil koliko je ostao, su sigurno dve ove kutličice. Ja sad to ovako prelijem preko te pite.
kao ona moja pita s jabukama koju sam isto tako prelila. Mnogo je lepša pita nego kad nam bude onako suva. Renu sam uključila na 220 stepeni i pitu pečemo 30 minuta. Evo, može sad da se nosi na pečenje. Evo, pita se prohladila, malo stvarno je predivna i mekana je kao duša. Jako lepo miriše. I sad ću da stavim malo prah šećera. Puna je fila. Ja volim pite ovako bogate, stvarno koje su onako sočne i pune fila. Ne volim kad su suve. A ova je stvarno kao ona moja pita sa jabukama. Na ovaj isti način se pravi. Ova pita sutra ili već 2-3 dana ako vam ostane, ona je, verujte, tada najlepša. Što više stoji. Obavezno malo prah šećera, jer ona nije mnogo slatka. Vidjeli ste da samo 200 grama šećera, to je ništa. Mora malo šećera da se stavi. Savršena pita, kolač, već kako ko zove. Za mene je ovo kao kolač. A ne pita, stvarno predivno. Evo kako je ona lepa. Tako je softeno. Da vam ja stvarno preporučujem da napravite. Može i sa jabukom i sa bundevom. Podjednako je lepa. Ja sam pravila prošli put sa jabukom. Evo sad smo napravili sa bundevom. Stvarno je savršenstvo od pite. Nadam se da će da vam se sviđa ovaj recept kao i svi moji drugi recepti. Pišite mi u komentarima, napravite ovu pitu i javite mi da li vam se sviđa. Vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.